Zdravo svima, danas ću vam pokažem top 4 programa za pravljanje klipova. Ajde, dakle, na četvrtom mestu se nalazi Fraps. Znači, odličan je program, skinite ga, ja sam probao, odličan je, pravi ekstra tutoriale, laguje, znači skinite ga, odlično, fajlove veće od 300 GB se čini da pravi, ali nema veze, preživeće to vaš kompjuter jer sam 100% uveren da je slab. Na trećem mestu se nalazi Slow Stone Capture. Kameni program, odličan je isto, probajte ga, sporiji je od Frapsa, znači mnogo je dobar, pravi fajlove neke veličine, kada skidate neku, na primjer GTA 5 za komp, te veličine skida fajlove, znači uploaduje se na YouTube-u od 10 do 12 sati. Na trećem mestu se nalazi Camtasia Studio, ili kako bi ja rekao, Camtasia. Znači, odličan program, ne može da edituje klipove kako vi hoćete, edituje ga sam po sebi, zaboli njega, i onda ne može da snima, program u stvari može, ali ekstra ne čujete se, još bolje što laguje program, znači zalaguje vam ceo komp i posle morate da menjate ceo i da date 300 evra, zar to nije sjajno? Onda, dalje, i poslednji, na prvom mestu, je DX Story, ili DX. Znači, odličan program, ne možete da editujete ništa u potpunosti, ne snima gameplay, jedino što preko njega možete da snimite vaše dupe i možda neku malu kamericu, ostalo sve dalje ne možete. Hvala što ste gledali ovaj video, sad 100% skinite sve ove programe što sam vam rekao, zato što vam ništa neće značiti. I ako vam zabaguje komp, neću da vam pomognem, zato što me baš briga. I subscribe i sherujte ovaj video, hvala vam što ste gledali video, čao!